Exiu Band, hvala vam na ovom otvaranju emisije. A ja sam prošli put obećao, naš dragi gost bio je Marko Pantelić i pošto sam čuo da je Didier Drogba dobio sličnu pesmu, tako reći isto melodiju, mislim da se njegovo ime mnogo bolje uklapa, počne mi pomognete da mu zajedno ovu pesmicu posvetimo. Obećali smo, pa evo za njega. Pantelić Marko, la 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 la. Pantelić Marko, Pante la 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 la. Pantelić Marko, la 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 la. Bravo! Pantelić Marko, Pante la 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 la. To je nova himna. Dobrodošli još jedno izdanje Late Night Show programa Tip Ami G, podvrsta humorističan. Nekoliko tema ćemo dotaći večeras, znate su izbori gotovi i mi smo saznali, znate zašto Milka Canić među posljednjima izlazi na izbore? Pa da bi rekao dobro večer. Da biste nje ujutru. Prošli su napokon i ti izbori i u posljednje vreme najpopularnija reč je ta kohabitacija, to svi slušate, stalno slušamo. Ne znam pravu definiciju te reči, ali možemo na nekih par primjera da to objasnimo. Postoji pozitivna kohabitacija je, na primjer, kad se na istom ovalu nađu i jagnjeće i prasjeće pečenje, na primjer. To je pozitivna kohabitacija. Na primjer, marihuana i pivo u kombinaciji, ili trodon i pivo, ko voli da se malo oduzme. Ili, na primjer, kad simpatizer Zvezde navija da Partizan uđe u Ligu šampiona. To je sve vrlo pozitivno, da. Pa jeste, jeste. Špricer, špricer je kohabitacija i to vrlo pozitivna kohabitacija. To su sve primjeri pozitivne kohabitacije. Imamo i negativnu. Naprimjer, loš primjer kohabitacije kad misliš na bivšu devojku tokom seksa sa sadašnjom devojkom, naprimjer. Pa kad tvojoj tašti pozli, a ti si jedini koji može da je pomogne trenutno. Vi ste jedini u stanu, u sobi. Onda je najgora kombinacija je pivo, vinjak. To je loša kohabitacija i ta obično ima povratno dejstvo. Što bi rekao naš narod, oduzmeš se ko vozačka dozvola. Vidjet ćemo u kom ćemo smeru ići sa kohabitacijama, da li pozitivno ili negativno. Inače, vozačka dozvola leti najlakše posle svadbe. Normalno, evo, baš juče sam bio na jednoj. Definitivno, posle svadbe, mladinci mogu da otvore radnju, da prodaju tostere, mikrotalasne, miksere. To je super varijanta za to. Za svadbu svi moramo da odemo prvo kod servisera da nam popravi sirenu. Svira se. Svadba je mjesto gdje prvi put provališ da 90% gostiju ne znaš. Često dođu one brkate babe što kad se ljube uvijek gađaju usta malo te poljube. Katastrofa. Ima i padobranaca, to su oni uvijek što dođu i raduju se više od svih onih, nemaju pojma. Dođu, jedu, piju, kao, i dođu i na ispraćaj i kažu da su s mladine strane, nema veze, to je katastrofa. Da, naravno, ortaci te upropaste posle toga, jer kao doviđenja, kad se opraštaš od momačkog života, to je čao. I zato je zapravo svadba, mnogi definišu kao ispraćaj u brak. A i brak i vojska realno imaju dosta sličnosti. I u braku i vojci imaš seks vrlo redko. Svaki dan slušaš naređenje, ustaješ rano ujutru, jednom mesečno dobiješ izlazak u grad i svidiš ortacima. To je brak i vojska. Nema veze, idemo dalje. Da, to je u stvari najbolja kohabitacija, ali to je vrlo izmiksovana kohabitacija. Prvih 10 godina je pozitivna kohabitacija, drugih 10 godina je loša kohabitacija. Najbolji dokaz za muškarce, pre braka ideš na koncert Metallike, kad si u braku gledaš Eurosong. To je realnost. Jeste gledali Euroviziju i to? Da. I posle, ja sam lepo rekao, to je veliki evropski Grand Festival. Razlike su minimalne. Mnogi smatraju da je Eurovizija isto što je Grand Festival, samo gej. Ja lično mislim da je Grand Festival bolji u svim segmentima. Nijedan voditelj ne može da napravi takvu dramu kada saopštava poene kao Saša Popović. Se slaže. Pa real! Ovi kažu, evo ti toliko poena, evo ti toliko, a zaista kad bi Saša Popović izleteo, i dajemo, dajemo! Bio bi haos, znači, ide dalje, i ga mi se ne sreći što ispadaju, pa da. Na Euroviziji nemamo igračite sa dugim nogama kao što ih imamo u Grandu. Eurovizija ne dozvoljava da se živ magarac pojavi na bini, Grand Festival dozvoljava. Da. Kod nas se pojavi
Adil, kod njih nema Adel. Repertoar Granda se dopada iranskim teroristima Eurovizije, ne? Jedina dobra stvar na ovom Eurosongu su bile buranovske babuške. Realno, jel da? Sara, aplauze. To je bomba. A na Grand festivalu nisu se pojavile aradačke meškarke, što je potpuno nesreće i zato ja zaista molim Popovića da sljedeće godine aradačke meškarke krenu sa Grand festivala i predstavljaju našu zemlju gdje god bude bilo potrebno. Prego što dođe moja gošća, svi znate koja je moja gošća i znam da čekate. Vidite, može par viceva. Muslimanka iz Bosne došla u Beograd da studira DIF. DIF, ne? Znate kako se zove? Sadifa, bravo, bravo. Sadifa. A kako se zove bosanski taj njage Cije? Cicija. To je iz Pirota. Cicija iz Pirota. A kako je bosanski taj njage? Secret. Možemo to, eto, Secret i Sadifa. I može jedan vid za narkomana, može, kada istrčava iz kopatila. Tata, pokvario se bojler! Kada, sine? Tata, nije kada, bojler. Dosta što se tiče viceva. Molim vas, veliki aplauz za sjajnu gošću koju imamo večeras, koja se pojavljuje prvi put posle medijske pauze i izgleda nikad bolje. I predstavićem novu pesmu. Veliki aplauz za Anu Nikolić! Neko da mi kaže Dejana Nikolić. Aj brzo ovo da rešite jer... Aha, dobro. Dobro večer svima. Konačno sam dobio 10 minuta. Zakazao sam intervju sa ultra popularnom našom zvezdom Anu Nikolić. Dobro večer. Ćao. Hvala što ste izdvojili vreme za mene. Imamo vremena, tako da ne brinete ništa. Pa, ali ja stvarno mnogo žurim dole da se opočne emisija. Ne, meni su poslali da kažem da kad zakasnio Popović je probio termin, ništa ne brinite, tek za... Jel, to sigurno? Pa tek za pola sat. Okej, okej, ajmo, samo... Jer ja sam iz ove ekipe. Okej. Recite mi, gospođice Nikolić, da li je istina da ste ostavili alkohol? Da, trenutno. Stvarno? Stvarno. Ne, koliko ste mogli da popijete kad ste bili u alkoholičarskoj fazi? Pa ne tako puno. Šta ste vole pijete? Rakiju? Šampanjac. Šampanjac? I crno vino, da. Koliko ste mogli da popijete? Pa ne, nešto pretirano puno, ali me brzo hvat. Da, loše podnosim alkohol, zato sam ga sad malo i ostavila. Stvarno, šta radite kad se napijete? Kako je to na vas utiče? Pa ja sam vesela. Vesela sam prirode, tako da mene utiče najveselije moguće. Znači, ne ljutite se kad vam neko priđe kad se pije? Pa, zavisi kako priđe. Lepo. S manirima gospodski. To može, uvek. Mislim, a zašto ste trenutno ostali ako? To znači da možda možete se vratiti? Apsolutno. Možete mi javiti kad se vratite? Zađemo isto mesto. Da, javit ću, obavestit ću vas. Da. A se vi napijete kad se dužno? Kad vas nešto pogodiš? Ne, ne. Nisi mi, iskreno, molim vas, je li teško biti toliko zgodan? Pa, mogu ti reći iskreno, jest. Svi vas samo posmatraju kao... Ja mnogo žurim. Ja, nisam ja. Svi vas posmatraju kao neki možda seksualni objekat. Svi hoće sama provedu ludu noć, a niko neće da vidi šta je snutra. Pa da, objasnim ti. Molim te, jest, tako je. Recite, moja, ja sam malo istraživao i vidim da se svi interesuju o vašem seksualnom životu. I u jednim novinama ste rekli kako je poznato seksualne volite. Možete mi reći, moja, to bi sigurno imalo svega da vas. S koliko ste bili partnera do sada? Ja stvarno, ovo pitanje, jednostavno su mi neprihvatljivo, ja stvarno ne mogu da odgovaram na takve pitanje. Zaista, žurim mnogo i mislim da mi je počela emisija. Nije, još verite me, vam da ponudit ću vam. Ovo se ne odbija. Samo mi recite koliko, s koliko ste ih bili.
Jeste vi to šalite sa mnom ili me pitate najozbiljnije? Da vam je ovo malo, evo, još jedna zelena. Ne, ja stvarno ne znam, mislim, ja moram da idemo i menadžeri. Evo, sve! Ne, ovo je nedopustivo. Sačekajte onda, dobro, možda nije bilo. Veste mi, vi ste sigurno imali vezu za dolazak na TV. Pojavili ste se nijotkuda. Ana Nikolić, priznajte mi sada, lepo, šta vam dođe Toma Nikolić? Teča. Znao sam. Znači, to je ta veza. Da. Ništa nema. Šalim se, naravno, ništa, ne. Aha, jok. Toliko pevačica i svega. Dođuže nisu baš se... Pa jedna je Ana Nikolić. Ili dve. A sam dođe Draga Nikolić, glumac. Pa ništa. A Marko Nikolić. Isto. A Maja Nikolić, pevačica. Ja moram da idem, zaista, mnogo moći. Maja Nikolić, ja punđa. Vi ste totalno poludeli. A Nikola Simić? Nažalost, Ana je u čeljustima pogrešnog čoveka, dok se to ne desi i ne odreaguje obezbeđenje, morat ću sam da idem dalje. Pre svega da se zahvalim najboljim prijateljima ove emisije, to je Herba Fast, Kafa i Ultimatum, i Linija i Energija, Fox LCD televizor i najnovije generacije i naravno Big Blue, zvanična turistička agencija. Neki od vas će i večeras nagraditi i usrećiti. A idemo, pošto sam to htio da prokomentarišem sa Anom, i vi požurite, dovedite Anu pod hitnu u studio. Ne moram da se preslači što se mene tiče. Idemo na mailove koje ste vam poslali ove nedelje. Mail broj 1. I ovdje ćemo najbolje naravno graditi. Vidi neka snajka naša. Ovo, mašo. Zašto pivo nije zdravo? Pije pivo i kulira mačka na usilom limenom krovu. To je bilo to. Mail broj 1, ajmo na mail broj 2. Dobre nam šaljete. E, ovo je, eto, nije možda auto za svakog. Pogledajte, novi Lamborghini, iznad da skrenu i napravi šta? Belaj. Eto, pa kakav car. Pojde ovaj nepotreban potez. On je ladno skrenuo levo i ničim izazvao. Ne, možda je pobrkao na automatik manuelni. Eto, i čovjek napravi ovdje haos. Ničim izazvano skrenuo u suprotu traku dijagonala. Bože, bože. Dobro, mail broj 2 je to. Naša adresa je prosta, ami.g.show@rtvpink.com. Šaljite, pišite, i na Facebooku smo aktivni, i na Twitteru pomalo, i svuda. Idemo po kućama, skupljamo potpise i delimo knjige. I idemo na mail broj 3. Uvijek po 3 kao puštom, ne znam ja zašto. Ajde. E, ovo je situacija. De policajac hapsi pijanog čoveka. Ali veseo je, nije nasila ovaj pijanac. I vadi malo igračke, neke seksualne. Što se naravno gospodinu... Ovo je neki ekološki policajac, vidimo zbog zelene uniforme. Ne odgovara mu ovaj dildo. On neke gaćice mu stavlja. Ali nema, vidiš, čim se malo zezaš, čim si vesel, doviđenja. Ha, vidi gaći. To je to, njemu je ekstra, da? To je to. Hvala lepo. I dok se Ana, evo, da, uspeli su. Ok, dok ne dođe u studio, idemo na EPP. Ovaj bend inače prati Anu Nikolić, sad konačno, posle duže medijske pauze, hajde da je vidimo i čujemo i porazgovaramo i podružimo se s njom. Veliki aplauz, Anu Nikolić, molim vas! Dobro večer. Nemoj da sedaš. Ana... Jeste zadovoljni? Pogledajte kako izgleda, a? Šta kažete, muškarci?
A izvoli, uve, uve, izvoli, sedi. Uve. Hvala. Ste ne vas pitan. Ana, hvala ti što si došla. Izvini što si upala u čeljusti onog čudog čoveka, Oskara. Da, da, zadržao me malo. Molim te, izvini, zlopotrebio je poziciju i situaciju. Nego reci na početku, šta se desilo s tobom? U pozitivnom smislu. Svašta nešto novo. Znači, sredila si liniju, izgledaš bolje nego ikad. O, hvala ti. Sijaš jednostavno. Je li istina sve što sam čitao po novinama? Ma sve je istina. Evo, znači, vodiš zdrav život, ljubavna stabilnost, treniraš, sve. A to je, zapravo, to i nije ništa novo, to je sve ono što ja radim inače u životu i što sam radila, ali sam sad samo to malo intenzivirala, onako malo više sam se posvetila zdravom životu. A što, koji je bio taj prelomni trenutak? Što je? Pa ne znam, dosadilo mi je nešto to izlasci noć, ludilo, nekako sam se prezasjetila svega toga, prošao me taj pubertet, zakasnili, pa sam onda eto sad malo u nekom drugom, u zen fazonu i tako. A nije neki možda frajer uticao na to? Pa delimično, da, ljubav uvek valjda treba da budi ono pozitivno u nama, da, najbolje. Da li to znači da si ti, što se tiče ljubavi, zadovoljna, ispunjena, srećna, zaljubljena? Da, što se tiče ljubavi, ja sam ispunjena, zadovoljna, srećna. Ljubav cveta? Ljubav cveta. Uzvraćena sve, znači kako treba? Sve kako treba, da. Da, jer pazi, ja dugo, sama znaš, često izlaze i naravno i tačni članci, često izađu pogrešni koji navode, ne znam, ovamo ili onamo, ali ja ono samo što znam je često bilo pisano, te, sa ovim si u vezi, to onda odjedan put izvuku nekog iz naftalina, pa neki Rus, to sam čitao, pa nemam, tako je, sad malo bliže, nemoj da mi se to daje. Zgodno mi je ovdje da je ovdje. I meni je isto mnogo zgodnije, verujem. I stalo su tako pisali razne priče, da ja na kraju pojma nisi imao, jer ti uopšte imaš dečka. Dobro, ja ne mogu da utičem na te stvari. Mislim, mogu onoliko koliko mogu, a to nije, ne mogu da kontrolišem sve. Tako da ima puno tih nekih priča koje su neistinite. Ali u principu, mediji poštuju moju reč i ovi sa kojima sarađujem jako puno. Tako da ono što ja kažem u prvom licu jednine, uglavnom su prenosili tako. Dobro, i koje je sad stanje, evo ti reći o prvom licu jednine, kako je trenutno stanje? Znači, ljubav, prvo evo ljubav, to je naj... Pa, znaš kako, ja stvarno sam odlučila da o privatnom životu opekla sam se par puta i da nešto ne širim temu. Okej, sam sve u redu i eto, to je najvažnije. Muškog je pola. Pa dobro, to sad. Bazi, zato što da zvan, okej, može mu se i ovako ili onak. Pa može, nemam ništa protiv. Dobro, važno da si ti... To je sve okej, tu je sve, znači, pod kontrolom, a poslovno... Dobro, izvini za to, sad ću to, pa naravno, krenut će odmah na poslovno. Nego mi interesuje, i pisalo se da ćeš da se udaješ. Je li to istina? Pa istina je da imam u planu, ali ne znam kada. Aha, znači, neće, nije varijant. Pa ne znam, ajde da ti čestitam, izvini da sam kad sam ušta, ja sam zaboravila. Ja, hvala ti. Da, zbunila sam se. Na početku. Pa eto, ja nisam tako hrabra kao ti, pa da uđem u te bračne vode. Pošto ti pokažem, hoćeš kako je ekstra. Još uvek mi se nešto ne obavezuje, nešto kao, nekako imam strah od toga, kao ja to zamišljam jednom i zauvijek i za ceo život i tako sam romantična. I onda nekako kad do svega toga dođe, ja se nekako prepadnem, pa odim iz te priče i sve to tako nekako kod mene ide u životu. Valjda ću se jednog dana i ja kao odlučiti da konačno kažem da. Kako je bio onaj film, ona odbegla mlada, ona što stalo pobegla kad dođe. Da, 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 pa taj neki. Pa dobro, ali ja mislim da će se tebi isto javiti taj trenutak kada poželiš da ne pobegla. A znaš šta, imam nekih stvari u karijeri koje nisam završila, koje sad upravo radim i započela sam, pa eto, imam kao neki plan kad to sve završim, ja onda ću da se ostvarim. Brak kao brak, mislim, okej je, ali pričam o porodici, o zasnivanju porodice, o deci i tako dalje, tu se negdje vidim za jednu godinu, dve, tri, tako nešto. Mislim da je to onako najiskrenije. Ali mislim da je to najbolje kad ti sama imaš osjećaj. Pa naravno, ne zato što sad to tako treba, zato što ljudi očekuju od mene možda, ili ko imaš godina za to, ili tako nešto. Ne, nego prosto kad ja ostavim da sam spremna, ja ću to uraditi. Dobro, evo, rekla si još nešto da uradiš u karijeri. Šta je to možda što... Pa evo, radim četvrti album, završavam ga,
I ove sledeće godine će biti, kad se taj album bude pojavio, krajem ove ili početkom sledeće, bit će 10 godina moje karijere. I to je onako jedan lep broj, jedna lepa cifra, pa sam mislila da to nekako krunišem jednim solističkim koncertom u Beogradu. Ali ne samo muzičkim, nego onako jedan plesno-muzički spektakl kao jedan show program. Tako da sam sad počela da radim na tome i mislim da će to biti... Dobro, ti znamo da plešeš odlično. Da, bit će to ovako jako lepo i eto, to je... Već 10 godina? Da, zamisli 10 godina. Znači ti si sa 10 godina počela da se bavi? Pa tako, da. Sa 8. To mi se sviđa. Lep broj, lep broj. No, zašto si bila van medija, van žiže nekih, pa skoro godinu dana, ako ne čak i malo više? Dolazile su sporadično neke vesti, informacije, ali... Pa nešto, ovako, baš na TV-u slabije sam, pa znaš zašto? Zato što ne volim da davim i da se pojavljam svakog dana i da imam utisak, onako sam uviđajna. Pa stalno mislim da kao kad te ima previše smaraš ljude i bez nekog velikog razloga, kao što je to pesma i kao što je to večeras ovde premijerno nova pesma kod tebe, ja nemam pretjeranu potrebu. Uskoro. Da, nemam potrebu da se nešto pojavljujem preterano ako nemam šta novo da kažem. Mislim da me ima sasvim dovoljno, tako da... Mada se fanovi žale i ovi stalno mi kažu zašto se nema na TV-u i praže. Želeli su se, tako da eto, ja sam sada tu, mislim. Ali kad osetim da je to pravi trenutak. Da, ne, sad ćemo i neke slike da vidimo. Mi smo se prvo uželjeli ovde i fanovi, jer se desi, evo, čujemo pevaš u Hrvatskoj i slika iz Hrvatske, Ana... častira Hrvate providnom bluzom. Pa čekaj, zašto su oni to zaslužili, a naši fanovi nisu to zaslužili? I u Sloveniji si ih isto častila. Gde su bolje reagovali? U Hrvatskoj, vrati. Pa svuda dobro reaguju. Na providnu bluzu i na pesme. Da, da. To je više do svetla, nije toliko providna bluza, ali dobro. Jel da? To je zbog ono, kako se to zove... Ultra ljubičasto, je li ta varijanta? Da, ultraviolet. Da, pa se providi bluz. Evo. I ovo kao nije... Pa baš je jako to ultravioletno svetlo. Pa jeste jako, vidiš kako je beo ten i sve onako probijeno, tako da je to malo bez veze. Iskreno, to mi nije bila namera. A inače, ovaj kompletić je... Pa dobro su... Je, okej. U redu je. Vidio su se. Pobedu! Tako je... Ovaj kompletić? Ovaj kompletić je samo jedan od modela koji ću zajedno sa Tijanom Todorović prikazati kolekciju. E, pa to ćemo te to, pazi, o tome ćemo tek posebno. Ali moram naglasiti da je to moj model. I ovo večeras što sam obukla je moj model. Stvarno? Tijanin i moj, da. To smo same pravile i tako. Jako je lepo. Da. Jako lepo. Nije težak, djelo mi da je malo... Pa nije zato što je plastično i onako nema neku specijalnu težinu, ali delo je tako masivno, jesno. Jel probojno na metke, deluje mi kao i dobar oklop. Pa da, kao pancir, da. Da, kao pancir može se nosi preko. Baš moramo pričati i o kolekciji, vrlo ozbiljno. I vročito, dosta si putovala u proteklom periodu i tu smo, eto, dobijali fotke i vidim, i bio je naslov da si imala duhovno putovanje u Maleziju. Da. Ako se ne varim. Je stvarno bilo duhovno ili... Mislim, duhovno možda si samo kao duhom otišla u Maleziju, ostala ovde, ili si išla u obilazak nekih mesta koje su... A ne, nego tamo je jednostavno takva neka energija, potpuno drugačija, ljudi žive usporenije dosta od nas. Imaš utisak kao da si u nekom slow motion filmu i sve je tako mirno, tiho i prosto... Prvo ti treba jedno 5 dana da se navikneš na taj njihov usporeni... tempo, životni, taj slow motion i onda uđeš u taj zen fazon i od tada sam ja počela da radim malo i jogu i da se tako opuštam i prosto u tom smislu je duhovno putovanje. Reci mi, da li je joga zaslužena za tvoju liniju sad? Pa da, joga, onda intenzivni treninzi u džimu, ali ples, a i... Ne, gledaj, neke sličice prolete, nema veze, viš. Dobro, dosta, okej. To se kada budemo pričali o kolekciji. Ja se toliko narudim da nešto kažem. Evo, sad, molim vas, obratite pažnju, slike gore i hiljadu reči. Da, nemojte... Džabaste kažemo. Tek kad kažemo. U džimu radiš dosta. Da. I si promenila ishranu. I naravno ishranu, da, umiram od gladi i to je to. Pa, mislim, pa... Iskreno, da.
Jer ja mnogo volim da, veliki sam hedonista, volim hranu i onda se odričem. Što najviše možeš da jedeš? A sve što je najgore. Normalno. Četiri beli, oni belih smrti, belo brašno, šećer, masti, znači, ali još te ne znam kad je to realno najveće. Ali to volim, ali znači sad jedem ono što ne volim, a to su bareno povrće, meso i tako to. Na što imam ja foru tako kad nekad hoću da baš pazim, to je da jedeš to, a staviš pored ćevapa ili svinju da ti miriše. Marko, a ti jedeš ovo. Samo da miriše. Malo umočeš. Da, malo. Salata od mešog mesa da miriše, a ja ću da pojedem malo bareno povrće. Dobro, ajde nastavit ćemo ovaj vrlo uzvišeni razgovor. Au, baksuze, baksuze. Volim te, baksuze. A lepa pesma, lepa poruka, kako si išla za srcem, vidiš. Da, a mogla sam nebom da hodam. I najskuplje usne da prodam. A ja za srce Božica sam. To je moja životna priča. Stvarno? Da, definitivno. Pa, da li isplativo to generalno? Ne mislim materijalno, nego... Pa, ja mislim da jeste i samo to vredi. Samo srce šta ti kaže, to je to. Sve drugo je lažno. Pa i neka i pogrešiš na kraju, ali srce diktira uvek, makar kod mene, ne znam. Meni je srce uvek diktiralo. Diktiralo tempo. Da. I utvrđivalo put. Pa dobro. I od toga mi sve drugo zavisi u životu. Dobro, šta ti srce trenutno govori? Kojim putem dalje da kreneš? Zato, dobro, o ljubavi smo pričali, evo, muzika, ali da li je tebi srce reklo da možeš malo da se baviš i modom? Da, da. Pa ja sam tu školu završila i to je bilo na stand-by-u. Šta si završila? Koju školu? Višu dizajnersku. Stvarno? Da, za dizajn obuće, kožne galanterije i kontakte. I to je sada... Ta škola je sada fakultet po Bolonji i imam nekih 7 ispita razlike da bi dobila i tu diplomu fakulteta, ali sad nešto iskreno nemam ni vremena od plesne sale do studija. E, ko će u Bolonju sada ide? Ne, ne, u Beogradu. Ali, da, da, slušaj me. Da, po Bolonji, ali moda, pa da, da, ja sarađujem sa Tijanom Todorović već par godina unazad, imamo jako uspešnu saradnju i sve ove kostime u poslednje vreme koje sam nosila, zadnjih godinu i po dve, je radila ona. I onda smo se nekako našli i po energijom i po senzibilitetu i po svemu. Ona se isto bavi modom i završila školu modnu. Ona završila modnu školu? Da, da, da. Fakultet. Šalim se, znam ti, ja pa se zato zezam, da. Zamisli, ona je završila. Ona je završila, dobro, malo je čudno, ali okej. I eto, tako smo došli na ideju, družile smo se, iskreno ona se više bavi tim kreativnim delom, ja sam tu za promociju. A čekaj, ti nisi sad, pošto je ovo rekla kao dizajn obuće, nisi se dogovorila ona kao malo... Ne, ona radi u principu modele, ali ja sam tu, znači da dam neku svoju sugestiju šta hoću, šta neću, kako da to izgleda, neku haljinu iskreiram i ja, naravno šta je moja ideja. Ja mislim, nemam fotografije, možemo to sada da gledamo, tvoje kolekcije, je li tako? Vas već znači zajedno ste ovo smislili? Zajedno i kolekcija će se zvati Angels. Zapravo cela ta linija koju pokrećemo, Angels. Imaće tu neku liniju ready for wear, da tako kažem, i pret-a-porte. A pret-a-porte je ovo što ja nosim. Recimo, ovo nisu stvari koje bi sad neka devojka ovdje iz publike nosila, ne znam u kojoj prilici, ali postoji takvi unikatni modeli koje ćemo raditi po nekim specijalnim naručbenom i željama. Pa ne, razmišljam, gde može ovakav model da se nosi eventualno mimo ovako šov programu? Mimo scene, pa da, eto, možda neka devojka želi da peva, možda nešto tako i... Možda odeš na faksu tome, na primjer. Pa dobro, ne možeš da odeš na faks, ali... Znači koji je faks, realno. Da, ali eto, za te takve devojke koje požele možda u nekom trenutku da se osete kao da su na crvenom tepihu, imamo tu liniju, ali imamo i da. Je li to to? Ne, da, da, to je ta linija. Ovo su vaše kreacije, to je priča. Ovo su moje fotografije, pa gledaj. Ovo su tvoje fotografije, je li ovo ima veze sa tvojom kolekcijom ili ne? Da, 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 pa sve što nosim u poslednje vreme, poslednjih godinu, dve je u stvari naših ruku delo. Zaista ja nosim samo naše modele. Aha, a ćete vi to prodavati, će to biti u slobodnoj prodaji? Naravno, bit će u slobodnoj prodaji. Ja se nadam krajem juna, napravit ćemo jednu veliku reviju, bit ćeš pozvan i voljela bih da napraviš jednu reportažu. Baš za Amidža show, especially for you. A je li samo za žene raditi? Za sada. Da.
Znači, što moramo... Možeš da pronađeš puno za svoju. Ja, hoću, hvala ti. Biće lepo. A moga svi se ćemo zdravo da prošetam, ali... Za Victoria Secret Angels. Da, to bi bilo super. Ali sviđa mi se ime, znači ići će kao Angel, to jest Angels. Da, da, Angel. I kako će, moće da se kupi u publiki? Moće da se kupi, nalazit će se u ulici Kralja Petra. Ja tačno ne znam broj, sada da kažem, 73. Butik multi-brand store i tu će se prodavati naše modele, ali imat ćemo jedan mali atelje koji sada pripremamo i tu će se uzimati mere za svaku devojku po nosom koja bude želela. To je dobra priča. To sad nešto mimo muzike je zanimljivo da se baviš ti? Pa zanimljivo mi je jako. Inače to sam i studirala, to me je inače uvek zanimalo. Pa eto, kao neki hobi, ali u principu uz ovu moju profesiju, naravno da je hobi, ali volila bih da to jednog dana i zaista bude baš moja profesija, zašto da ne? Da. Jer ne vidim sebe, ne znam, za 30 godina da tu skačem i tako dalje, znači bavit ću se i nečim drugim, pa negde u modi, why not? Da, zašto da ne? O, vidiš, lepo govoriš engleski, to smo se uverili još u prvoj sezoni, sad si pevala. I vidio sam nešto da su na internetu isto bili vrlo popularni klipovi koji je neko postavio gde ti pevaš Rijanu kao neke cover verzije. Ja, znaš odakle, to su mi javili, onda sam je to pokušala da nađem jer sa kompjuterima nisam baš najbolja, nešto kao učim. I našla sam to, to je, ja ne znam kako je taj snimak dospeo na YouTube zaista, ali je to snimak sa mojih časova pevanja iz Berlina još. Znači, to smo snimali bukvalno u sobi, na najobičnijem mikrofonu i eto tako. Mislim, ne zvuči to loše. Ne zvuči, pa ja sam sveća prva sezona Big Girls Don't Cry. Da, da, to je super, da. E, i to je baš pre, pa to je bilo pre 5 godina, kada je taj snimak nastao. Mislim, potpuno, ne znam kako osvano na YouTube-u, ali dobro, nije loše. Nije lošo, mogu ti reći, pa znam da su bili tad komentari, vi kao, nije ona šala, ona odlično peva i poboljšala se dosta pevanje. Da, pa dobro, praksa je čudo 10 godina, mislim. Pa jeste to što kažeš. Si najnetalentovaniji, naučio mi nešto. Pa jeste, idem se u studiju, to je se to čačka. Gde ćeš na more ove godine? Pa ove godine, leto će mi biti radno, tako da ove... Jel si nudista? Pa ne, ja samo na sceni, inače u prirodnom životu. Samo si na celu, pa čekaj. Nudista, ispadok nudista. Ne, ne, pitam samo ovaj... Nisam, ne, nisam, ne. Nisam, ali... Dobro, toples mi je okej. Potpuno okej, ja sam stalno toples. Iskreno nešto kao nudista, ne bih se osjetila baš mnogo prijetno, a toples mi je okej. Jeste. Reci mi, od svih ovih destinacija koje se obišla, koja je idealna? Malezija, definitivno. Malezija. To je sada moj favorit broj 1. I koliko, je li skupo to? Pa ne mora, zavisi u kom hotelu i koju agenciju izabereš za... Da li ćeš avionom ili autobusom? Da, za malo. Ili brodom, ali zavisi od toga, ali može da se napravi neki vrlo pristojan aranžman i da se vidi, jer stvarno vredi videti. Lepo, mogu da zamislim. Dobro, od 1 do 68 imamo brojeve. Ana, reci jedan broj. Evo, 29. Ko je 29? Ti, četvoroki. Da. Vidim da bacio sam. Evo, sad je ti poljubac, čovjek. Dobro. Grčka, 10 dana za dvoje. Možeš da pojedeš nekog? Naravno. Tako, Big Blue. Anu. Dečko, Ana, samo Malezija. Ne, ne, sad ona u Grčku je Malezija. Polako. Sljedeće godine, na primjer, već malo. A može i Grčka. Što da ne, Grčka. Malista. Polako se raspadaju, sad treba vidjeti, možda prodaje neko ostrvo jeftino, pa da se ode, ali vidjet ćemo. Dobro, Ana, da li bi bila, što često naši nepismeni kažu, da li bih bila ljubazna, pa da izvedeš sa svojim bendom koji zove XU, je li to znači da su oni iz bivših republika ili je to kao marketička fora, svo da sviramo po Jugoslavi? Ja bih. Oni su divni momci, se prate me već par godina. Ja teško menjam svoje saradnike, vidiš, uglavnom su svi tu dugo. Što tako nije s momcima, majko? Idem da pevam. Ok, šta ćemo čuti? Čućemo ovaj popularni hit. Unosa, unosa. Ček, a to, bravo! Izvoli! Ajmo, pa ćemo da plešemo.
noza, a silo se mi mane. Aj, srči pego, aj, aj, srči pego. Delizija, delizija, a silo se mi mana. Aj, srči pego, aj, aj, srči pego. Ali mislim da je super prošao svoje ploče. Uz naš duet Normalna mafija kafe. Naravno, ali Zla Barbika je baš dobro prošla. Zla Barbika, tačno, ja sam pisao tu pesmu. Deo i teksta, Marina je malo dopisala tekst. Jeste, da. Prepravila i to. Znate tu pesmicu, ste čuli, hoćete se ispratite. Vidim da sam ja zapamtio. Možda malo mi pomogneš. Hoću ti praviti onda neku pesmu za novu ploču, ako bilo da. Pa ako imaš, naravno, zašto da ne. Imaš li ti vremena? Imam. Kako stižeš emisija, svadba, brak, 48 sati svadba, ja ne znam kada ti stigneš. Znaš, ja kao i većina naših muzičara odem na YouTube ukucam grčka, turska muzika i onda pronađem nešto što je dobro, malo pre. Nije, ne, ovo si, ovo si. Ovo sam sam, znaš gde sam, majke mi mila ova pesma je nastala dok sam se tuširao. Tako ne mi sluči. Čuje se malo voda koja je udara. Ajde. Znači, možemo lagano. Ludilo u klubu. Sama sam na stubu, sama jer me briga, šta se o meni priča, leđa su mi kola, bit će mi do pola, ja baš tako htjela sam. Ludilo u klubu, ko karijes na zubu, lepiš se za mene, kaže nemoj sa mnom, mnogi plaču za mnom, nađi sebi bolju, ko me ljubi, ljubi me bolju. Ja sam zla Barbika, srce mi je plastika. Pazi, pazi sebi da me naudiš. Dajem noć, dajem dve, da sa mene skineš sve. A šta ću s tobom kad se zaljubim? Wow, smo dobri bili! Zato što je, malo sam se zbunio, nije mi ovo originalni, malo sam ga spustio. Nije, stvarno je dobro prošlo, mogli napravimo još neku pesmicu? U kom fazonu bih htjela pesmu za novu ploču? U kom fazonu? Pa u nekom novom fazonu koji do sada nisam radila. Ja volim da radim neke nove stvari. Znaš, do sada nisam pevala, ne. Vidiš. Pa možemo malo da ubacimo te autohtone muzike s Malezije, da povučemo malo neki bit, ono zapadnjački, i naš tekst. Može. To bi bilo nešto sasvim novo, da. Dobro, idemo dalje. Da, zanimljiva je bila u jednom časopisu ova priča o pozama u seksu, je li tu voliš isto nove stvari da probaš? Ja to uopšte ne znam o čemu ti pričaš. To nisi ti pričala? Ne. To je izašlo onako. Ja stvarno ne pričam, mislim, o pozama u seksu. Ja sam pročitao.
Pa, ja sam svašta pročitala. Ne, to nisam pričala. Ja sam pročitala Anu Karenjinu. Ja ne pričam ni o svom intimnom životu, a još na ponajbolje da ću pričati o tim. Tako je. Baš sam zato htjela pitati, baš sam to zaokružio. Ma, nemojte. Dobro, da li ćeš se ponovo oprobati u glumi? Nadam se da hoću. Kako je ti bilo to iskustvo? Pa, to je zlatna malina. Sad ćemo da vidimo neke inserte. Pazi, ja sam potpuno, ne, ali to je toliko, tako se intenzivno živi, evo vidiš i sama pričaš, te ovde, te ovi mediji, te, a? I kad je to bilo, to je bio veliki hit. Evo, serija Par ili život, je li tako? Da. Tu smo mi malo, uzeli smo jedan delić da se podsjetimo. Hvala Bogu da sam vas našla. Znate koliko vas već dugo tražim? Jao, je, pazite ti. Baš mi je drago što sad ovako lepo slažemo posle svega. Ćao. Pa Sanela, ja da se nisam vratio, ja te ne bih ni zatekao sa drugim tamo, razumeš? Pa šta hoćeš, Johnny, već smo bili razgledani. Jao, bili smo razgledani cijela dva sata. E pa, iznervirao si me, nisam mogla da budem sam. Johnny, vidi šta su mi poslali? Ja? Devojko, ja mislim da si zaboravila da se obučeš. No, to izdanje, the best of-a. Sve moje pesme. I tvoje, naravno. I stavit ćemo ti ugovor i sve, pogledaj. Stvarno, zezaš? Da. E, mnogo žurim, hoćeš da mi staviš onaj moj čaj sa limunom, molim te. I vraćam se. Došla sam te zamolim za jednu malu uslugicu. Ako bi mogo da skokneš do supermarketa da mi kupiš jedno sojno mleko. Izvini, molim te, stvarno bih, ali mi radimo ovde, znaš, pravimo pesmu neku za Beoviziju, pa ne mogu sad. Molim te, Johnny, što si takav? Daj, brate, što si takav? Ajde, trkni. I jedan ananas, ako bi mogo da mi kupiš. Ajde, brate, kupi ananas. Ananas kupi. Marš napolje, pipačom! Jel ti to mene guraš? Da, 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 guram se. Ti normalna? Izlazi u životu, bre, da me više... Izlazi napolje kad ti kajam! Uvaraš mu, generacir me! Šta mi se morala? Šta mi se smiješ? Šiša ću je, bre! Šta ti je, bre, šta se desilo? Šta mi je, bre, pitaj svoju devetku i skini mi ovu fleku, bre! Kako ti se sad čini ovo kad gledaš? E, znaš šta, ja ovo nisam imala prilike uopšte da gledam, jer se ja toliko puno radim da uopšte nisam kući, niti stižem da pogledam TV. Ja sam ovo sad prvi put kod tebe gledala, gledala sam tamo možda nekad, ono, kad snimimo pa nešto iza kamere. Pa ono, simpatično je, slatko, mislim, to je amaterski, ja sam amater i tako dalje u tom smislu, ali voljela bih da to malo oškolujem i da tu malo nekako odradim to onako. Ne, ali vidiš, ti stanikla za ples, fakat kad si talentovna i za glumu. Pa to je ta vaga u meni. Misliš da je to? Da. Wow, znači vaga je presudna. Pa jest. Dobro, Anče, mi smo, ja mislim, sve ispričali što treba. Čuli novu pesmu, čuli kako izgledaš strane pesme. Obraća pažnju kolekciju da me zoveš, naravno, tu reviju i to. Šta je ono što sljedeće možemo da očekujemo? Čekamo, naravno, četvrti album i da postavimo 10 godina. Ono što je bitno je da će se do kraja godine ili početkom sljedećeg pojaviti četvrti album. I, naravno, jedan veliki koncert, ako Bog da. Ne znam, prostor zaista, to još o tome nismo nešto razmišljali, ali vidjet ćemo šta će to biti. Jedan show, plesno-muzički spektakl. Dobro, hvala ti, vidimo se na pravljenju pesme nove. Da vidimo da možemo to nešto napraviti, da bude dobro. Hvala ti puno i veliki aplauz, bila je to Ana Nikolić, molim vas. Da, a... Da, imam Anči za tebe poklon, naravno, od najboljih prijatelja ove emisije, omašu me svi sa strane i linija energija, to je za tebe, Herba Fast, naravno. Pa dobro, to nije nikad na odmet, sviđa mi se. Veruj mi, da. Poželjno imati. Pošto ja volim tako svašta da klopam, onda malo redukcija i to je super. Normalno. Bila je to dakle Ana Nikolić i pratit ćemo naravno sve što se bude šalo, učestovati, nadam se u mnogim projektima.